74 učenika pet instrumentalnih klasa muzičke škole Vatroslav Lisinski započelo je pohađanje nastave u renoviranim prostorijama Sokolskog doma. Od 2009. smo krenuli rešavanje problema muzičke škole u Obrenovcu, ovog izdvojenog odelenja Vatroslava Lisinskog. Našli smo jedno prelazno rešenje koje je bilo u našem paležu, koje nije bilo adekvatno rešenje, ali je bilo mnogo bolje nego ono koje je bilo u Zmajevoj školi, gde nismo imali uslova baš nikakvih higijenskih što se tiče same prostorije. I evo konačno 2015. zahvaljujući posebno aktivnostima ljudi iz opštine i Centra za negovanje tradicije i kulture TENTA, uspeli smo da renoviramo ovaj objekat. Prilikom obilaska novih prostorija u kojima uče polaznici ove muzičke škole, predsednik Miroslav Čučković istakao je da gradska opština Obrenovac kroz razne projekte stvara uslove da naši najveći talenti budu što uspešniji u svojim oblastima. Deca koja su danas u muzičkoj školi, njih 74, od kojih je dvoje su bili đaci generacije prošle godine, su lice našeg grada, oni su srce naše kulture i ovo su adekvatni uslovi sada za njihov rad i od danas sada je sve samo na njima. I nadam se da će ovde osmesi dece i želja njihova za bavljanje muzikom i pospešivanje naše kulture biti nešto što će krasiti ovaj prostor ovde. Novi prostor i pregršt mogućnosti kojom pruža za realizaciju kvalitetne nastave ove škole raduje i zaposlene i učenike. Izuzetno smo zadovoljni, znači će mnogo i profesorima, ali još više učenicima. Imaćemo divne uslove u kojima će deca moći da daju, što kaže, neke svoje maksimalne rezultate. Toplo je, suvo je, bezbedno, lepo, mirno, svi uslovi da može lepo da se izvodi nastava. Uslovi su, mogu da kažem, idealni za muzičku školu. Imamo tu salu koja je pravo bogatstvo za naš grad. Ovakva sala nam je trebala. Do sad nismo imali gde da držimo koncert. Držali smo onom klubu u Domu kulture što je napravljen, ali mislim da sad ovo je idealni uslovi za koncert. Sviđa mi se ovaj novi prostor. Sviramo harmoniku, čitamo note i vežbamo to. Za nastup će imati nešto iz knjige. Jedva čekam da imam prvi nastup. U ovoj zgradi, koja je jedna od najlepših zdanja u Obrenovcu, biće prostora i za ostale kulturne sadržaje. U planu je da se izradi bina i ozvučenje, jedna velika zavesa, tako da će ovde moći da se održavaju i predstave. Mi očekujemo da ćemo u toku iduće godine imati kompletno završenu pozorišnu salu i potpuno renoviran sportsko-kulturni centar, tako da će i dobar deo tih sadržaja moći da se vrate tamo i da će Obrenovac dobiti još jedno kulturno zdanje kako je imao u prethodnom periodu. Takođe je planirano i da se u sali Sokolskog doma održavaju treninzi onih sportskih klubova kojima su uslovi koje ovaj prostor nudi dovoljni za svakodnevno vežbanje.